Pomože Bog, drage kolege. Vama koji pratite ovaj kanal, sigurno je poznato da smo Aleks i ja catch and release ribolovci, odnosno da uglavnom vraćamo ono što upecamo. I dalje nismo potpuni čistunci catch and release, ali ajde da kažemo da recimo 95% onoga što upecamo vratimo. Ponesemo ponekad po neko somče, po nekog smuđa do kilo i po dva, kad pecemo na feeder ponesemo neku deveriku, babuške i tako dalje, sve ostalo, dakle štuke, klenove, bucove, pastrnke, sve kapitalne ribe, sve sitne ribe i tako dalje, sve vraćam. Dok vam ovo budem pričao, pustit ću vam neke zanimljive kadrove. Aleksa je prvo počeo da peca, pa je onda prohodao, bukvalno. Znači, on je prohodao sa 18 meseci, a počeo je da peca neki mesec ranije. Uz maminu i tatinu pomoć, ali zaista je tako. Samostalno je počeo da peca u 2,5-3 godine. Sa varličarenjem, u svet varličarenja je ušao sa nepunih 6 godina. Već sa 8 godina je bio prilično iskusan varaličar koji je stvarivao lepe ulove. Tako da je njemu ribolov bukvalno nešto sa čim se rodio, jel, od najranijeg uzrasta je u tom svetu i od najranijeg uzrasta je učen da je normalno vratiti ribu. I za njega je danas, verujte mi, nenormalno i neshvatljivo da se uzme riba, da se upeca i uzme, mislim, na krupnu ribu. Kažem, uzmemo mi ponešto, ali sad recimo da upecam ovde 3-4 kila štuku ili ne znam, na Dunavu smuđe od 5 kila, 3 kila, njemu je to prosto neshvatljivo. Ja sam ga tako učio i eto tako, on je to prihvatio i otprilike tako nekako se razvijao da je njemu catch and release, uhvati i pusti filozofija, nešto potpuno normalno. E sad, dok vam ja ovo budem pričao i dok vam budem govorio sve ovo što imam u planu da vam kažem, pustit ću vam neke kadrove. Loši kvalitet tih snimaka, rađeni su nekim starim fotoaparatima i tako, vrlo malo je rađeno telefonima. Čisto da vidite, eto, da prođete kroz taj deo našeg života i da vidite kako to lepo može da izgleda. Kada dete od malih nogu učite da je normalno, koliko radosti to proizvede u jednom detetu, sam taj osjećaj da ste pustili svog protivnika, znači poštedili ste mu život. Zašto vraćamo ribe? U najkraćem, da bismo imali šta da pecamo. Ako stalno budemo sve što upecamo uzimali, mi, vi, svi ostali, jednog dana doći ćemo do neke tačke kada više nećemo imati šta da upecamo. Jel? Poenta je u tome da kada vratimo, nadamo se da ćemo čak i tu istu ribu ponovo nekad upecati, ako ne mi, onda neki kolege. Osim toga, kada vratimo ribu, malu, naročito veliku, treba računati na njen reproduktivni potencijal u budućnosti. Šta to znači? Ako smo vratili danas štuku od 3-4 kg, ta štuka će, ako sve bude u redu i ako bude imala prilike da se normalno izmresti, da ostavi, ja sad ne znam tačno, nisam izučavao to, ali nekoliko desetina hiljada jajašaca obliku ikre. Ogromna većina tih ribica neće preživeti, ali ajde neko preživi, ne znam. 5% ili 10%, to je opet jedan veliki broj, respektabilan broj. Svaka ta štuka će za godinu dana imati, ne znam, 400, 500, 600 grama, za 3-4 godine će se i sama mrestiti, tako da u nekoj daljoj budućnosti to zaista mnogo znači u tom smislu. Dakle, ne treba gledati samo tu jednu ribu koju smo vratili ili uzeli, nego i ono što bi ta riba, ako je vratimo, mogla da pruži toj vodi. Zato je vrlo bitno vraćati matične jedinke. Znači, kod nas zakon je takav kakav je, propisuje minimalnu meru, maksimalnu ne, i propisuje dnevnu kvotu, koliko najviše dnevno možete da upecate, u okviru toga sve možete da nosite. Po meni, vrlo bi bilo važno i značajno da se
utvrdi i maksimalna mera, pa da recimo kažemo da, kad je u pitanju recimo štuka, da kažemo da svaku štuku preko 90 cm moramo da vratimo. Svakog smuđa preko 70 cm, svakog soma preko 150 cm, kako god. Vrlo je znači značajno da vraćamo matične jedinke, zato što matične jedinke, velike ribe, imaju ogroman taj genetski potencijal, reproduktivni potencijal i potencijalno mogu da se razmnožavaju godinama i da nam ostavljaju potomstvo i da od te jedne dobijemo na desetine, stotine pa i hiljada riba koje ćemo u narednim godinama pecati. Dakle, treba razmišljati i ne samo o ovom trenutku sada, nego i o budućnosti, pa čak i ne samo o nama samima, nego i onima koji dolaze posle nas. I oni bi trebalo da imaju nešto da pecaju, tako? E sad, još jedan vrlo bitan razlog zašto mi vraćamo ribe, naročito krupne, je to što u tome uživamo. Dakle, osjećaj je zaista poseban. Kada vratite ribu, veliku ribu, naročito kapitalnu ribu, osjećaj je, morate da probate da biste to iskusili. Sve se svodi na to, dakle, da ste uspeli da je nadmudrite, da je prevarite, a veliku ribu nije lako prevariti, pogotovo na vodama na kojima, gde je pritisak ribolovaca veliki i gde je ta velika riba već imala priliku, odnosno ne priliku da se sretne sa našim kolegama ili sa nama. Znači, prevarili ste je, nadmudrili ste je, zamorili ste je, izvadili ste je i onda ju poklonite život. To je, kažem, treba probati makar jednom, a ja smatram da ko proba jednom neće se pokajati sigurno i da će i u budućnosti nastaviti da vraća. Ne bih da se sada hvalim, ali povremeno dobijam poruke od raznih kolega koje nam se meni i Aleksi na neki način zahvaljuju i kažu, eto, da nije bilo vas, ja ne bih nikad osjetio toliku radost kad vratim krupnu ribu. Tako da jednog samo mladog ribolovca da smo preveli na ovu našu stranu i da smo uticali na to da on počne da vraća i mi smo prezadovoljni. Sad to što nam se mnogi smeju, a smeju nam se, i to ne samo ne ribolovci, ja nikad neću da zaboravim mog pokojnog komšiju Bobana koji godinama prosto nije mogao da shvati u čemu je tu fora, šta je tu, šta se to dešava kad idemo na pecanje ne donesemo ništa. I onda odemo u ribarnicu i kupimo ribu. I ja sam pokušavao više puta da mu objasnim sve ovo, da mu ispričam što pričam sada vama. Međutim, čovjek prosto nije mogao da, to je za njega bilo neshvatljivo. Moj pokojni otac, Braca, je takođe u početku, recimo prije nekih 25 godina, 20 godina, bio protiv toga, nije mogao da shvati, međutim, malo po malo, i njemu je to postalo normalno. Ali eto, komšija Boba nikad to nije mogao da shvati. Ali je problem u tome što mnogi ribolovci to ne shvataju. Čude se, jer ti stvarno ideš u ribarnicu da kupiš ribu? Da, idemo, zaista. Ne u ribarnicu, samo kupimo pastrmku u Lidlu i šta ja znam. Zaista, znači, kupimo, kad nam se jede riba, uglavnom je kupimo. Ako imamo priliku da, kažem, uzemo neku deveriku upecanu na fider, babušku ili nekog smuđa od kilo i po, dva, uzet ćemo ga pa ćemo da ga spremimo. Ali uglavnom, zaista, kad nam se jede riba, idemo u ribarnicu i šta je tu je, mene nije sramota da to kažem. Šta više, ja sam u neku ruku i ponosan na tu činjenicu. Kažem, ponosan sam i na to što postoje mlade kolege koje su i same počele da vraćaju ribu zahvaljujući, eto, moje popularizaciji celog tog pokreta i filozofije Uhvati i pusti u raznim novinama, naročito u Ribolu, gde sam dugo godina bio urednik, i ovako na internetu, na mnogim mestima, putem videoklipova i tako dalje. Zaista mi godi kad se neko javi i kaže, ej, ja sam zbog tebe počeo da vraćam, a ja sam počeo da vraćam zbog kolege Lilka, mog prijatelja, koga sam davno, davno pre, možda 25-6 godina video na starom moravskom koritu Orašju, kako on mene nije video, znači ja sam ga gledao kroz žbunje, kako upecao lepu štuku, jedno kilo i po dva, i skinuo je sa udice, tad nismo nosili, nisu postojali ovakvi mobilni telefoni, malo ko je nosio, ja sam nosio zbog posla,
fotoaparat, on nije i samo je pustio. Ja sam bio preneražen. Nekoliko nedelja posle toga sam ga upoznao i pitao sam ga što si bre vratio. Onda mi je on otprilike ispričao to, eto, da bismo imali šta da pecamo i u narednim godinama, i to me ponukalo, da tako kažem, da i sam počnem da vraćam. Dakle, kolega Lilko, hvala ti. Zbog tebe sam počeo da vraćam ribe. Ali ideju da snimim ovaj video konkretno sam dobio zato što su me mnogi pitali zašto toliko krijete mesta. Što ne kažete gde hvatate? Ja sad sticam okolnosti, nekoliko sezona smo vrlo malo pecali, pa i nije bilo toliko materijala, ranije da, mnogo, išli smo i po stotinak, 120 puta godišnje na vodu, ali ove jeseni, recimo, malo smo pritisli štuku, što se tako kaže, imali smo i sreće, i upornost se isplatila, bilo je lepih riba, i onda, što krijete? Pa šta će, neće niko da vam pojede te ribe? Što ste toko, kao, nije kolegijalno? Pa možda nije, ali znate kako, ja sam se nekoliko puta opekao i naučio na svojoj grešci, odnosno greški, kako se sad to ponovo kaže, da ne treba olako pričati o lokacijama na kojima dobro prolazite. Neko će sad od vas verovatno da kaže, na, treba da brineš ti o mrežarošima, o strujarošima, ne, ko je još izlovio štapom i udicom neku vodu, ohoho, još kako. Evo, verujte mi na reč, ja lično sam dva puta prisustvovao tom procesu i u oba slučaja sam snosio veliku krivicu. Jednom se radilo o spletu nekih kanala pored Morave gde smo vrlo uspešno pecali štuku, drugi put se radilo o jednom, mogu sad i da kažem, o jednoj lepoj, maloj, uređenoj stajačici u pitanju Smoljinačko jezero, gde sam ja kolegama u koje sam imao poverenja i koji su me obećavali da će se držati catch and release pristupa, otvoreno pričao, dođite ljudi, pecite, samo vraćajte. Ne kažem, većina njih je zaista vraćala, ali su oni tako isto, jedan kaže kumu, jedan kaže prijatelju, kolegi na poslu i tako dalje. To se proširi od tih 4-5 koji vraćaju, na njih 4-5 dođe 30 onih koji ne vraćaju. I tako da sam ja, nažalost, kumovao nestanku štuke iz Smoljinačkog jezera. I video sam, dakle, da ribolovci, rekreativci, štapom i udicom, uz poštovanje propisa, jer u to vreme korisnik je bio Dunavac ribarstvo i ribočuvar Bojan, koji je Smoljinca, je bio stalno prisutan na jezeru i pravila su se poštovala, sva, zakon se poštovao. Dakle, uz poštovanje zakona, štuka se značajno proredila, možda čak i izlovila od strane ribolovaca, štapom i udicom, odnosno kederom i varovicom. I te kako je moguće. Na Dunavu postoje ljudi, mnogo ih je, dakle, koji pecaju smuđa, mnogo ih ima onih koji su od toga napravili dodatni izvor prihoda. Svi su oni dobro situirani, većina, vidjet ćete to po njihovim čamcima, pentama, opremi, neretko to vredi više hiljada, čak i nekoliko desetina hiljada evra. I oni ciljano, dakle, pecaju smuđa, varaličare, sportski, sve, uzimaju u sezoni, poznajem, dakle, lično ljude koji u sezoni mogu, ili su ranije to radili, da uhvate nekoliko desetina matičnih jedinki, znači smuđeva od 3-4 do preko 10 kg. Zamislite šta je to, kakav je to reproduktivni materijal. Sad ćete vi da kažete, a to je Dunav, ko će to da izlovi? Da, zamislite 10 takvih, svaki da uhvati po 10, to je 100 matica. Tih 100 matica neće više nikada se izmesti. Razumete? Okej. Okay. Mrežaroši, strujaroši, sve je to problem, ali i ovo je problem veliki. Kažem, tim pre što se radi o ljudima koji naravno prodaju to što upecaju, ali su vrlo dobro situirani, neki od njih imaju odlična radna mesta, primaju vrhunske plate za naše uslove i ne vraćaju prosto nikad ništa i u lovostaju pecaju i tako dalje. Znači, i tekako možemo i mi ribolovci da budemo velika opasnost po riblji fond, ne treba se zavaravati, treba biti iskren. I iskreno reći kako stoje stvari. Znači, to što je onaj strujaroš tamo što bije na Moravi soma, veća opasnost nego ja koji ću, na primjer, upecam 5 somova godišnje, to je jedno. Ali ako ja ne poštujem zakon, ako ja takođe
uzimam ispod mere u lovostaju i tako dalje, ne vraćam nikad matične jedinke, sve što upecam nosim kući, pa i ja jedno snosim neku krivicu, znači lopov je lopov, onaj koji čini štetu, neku veću, neku manju, ali da ne budemo licemerni, znači moramo da priznamo i da kažemo kako stvari zaista stoje. Pošto smo mi, kažem, učili na svojim greškama, mi sada, eto kako kažete vi, neki od vas, krijemo mesta. Znači, kažemo, mi smo to upecali na nekim barama pored Morave. Mi ne slažemo ništa, ali ne kažemo gde. Ja, pored kog grada, pored kog sela, ne kažemo neki reper, prećutimo. Na ta naša mesta na kojima još uvek dobijamo pristojne, čak i dobre ribe, vodimo samo one u koje smo apsolutno 100% sigurni, a njih je vrlo malo. Znači, samo njih možemo da odvedemo jer znamo da smo u njih, a u njih smo, znači, siguran sam u njih kao i u sebi. Svi drugi, poštujem vas sve, verujem da ste savjesni, ok je sve, ali tako je kako. Eto, to je bilo sve što sam hteo da vam kažem. Danas štuka ne radi. Apsolutno, dakle, ne radi. Nismo imali ni jedan jedini udarac za oko 2-2,5 sata. Probat ćemo još malo. Ali znamo da je ima. Nadamo se da će tako i ostati. Nemojte da se ljutite što neću da vam kažem gde se tačno nalaze naša mesta. I vama savjetujem da dobra mesta čuvate, da ribu vraćate i da tako učite mlađi od sebe. Ako se tako budemo ponašali, svima će jednog dana da nam bude mnogo, mnogo bolje nego sad. Pozdrav i bistro.